Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Za one koji ne znaju, koji su tek skoro zapratili, moje ime je Dragana i nalazim se na Floridi. Ovaj kanal zasnovan je, rekli smo, na duhovnosti, na radu na sebi, samo pomoć kroz određene tehnike, kroz samo spoznaju na prvom mestu, jer moja glavna ideja i naziv kanala je došao odatle da kroz dugogodišnje iskustvo u radu sa ljudima shvatila sam da je jednostavno najbitnija stvar zaista samo posvetiti se sebi na jednom određenom nivou, odnosno spoznati samog sebe. Mislim da je to ključ svega, jer to čini odnos vaš sa vama, odnos prema univerzumu, odnos prema zemlji, odnos prema drugom ljudskom biću i tako dalje. Tako da je to jedna bitna komponenta i mi zaista ne znamo ko smo sve dok ne prođemo jedno određeno iskustvo u životu, i to vam se svima desilo, da vi imate jednu određenu percepciju o sebi, da vi mislite da znate ko ste, a onda dođete u jednu određenu situaciju koja vam pokaže suprotno od onoga, ili što ste vi mislili vam pokaže drugačije, pokaže vam jedno novo lice vas samih. For everybody in English speaking people, my name is Anja. You can follow this channel with CC, there is CC, English and any other language. Welcome. So far. Pokušat ću da ne spavam, prethodna dva videa najvjerovatnije su katastrofalno ispala, zato što sam radila snimak posle. Ovaj snimak opet imam svoju frekvenciju, to ne mogu da sakrijem. Radila sam ta dva snimka posle neke meditacije, neke astralne projekcije. Ono je strašno bilo. Znači ja gledam isto, nekad odgledam to što snimam i kažem sebi, pobogu šta načini ovde s ovim snimkom. Ali sam odlučila da ih ne brišem, da ih ostavim tako. Mislim da su to simboli i Saturn u ribama. Znači ono, totalno nisam ovde, spavam, uveliko hrčam na ovoj kameri, ali opet kažem, sve je to negde u nekoj simbolici između ostalog. Današnja tema, dok sam ja danas, pošto imam tamo neke teme, ali jednostavno one nisu došle, jednostavno nisam se osjetila da pričam o njima, a u međuvremenu je Mars ušao u Škorpiju i to je ovog trenutka došao u konjunkciji sa Merkurom. I ja se danas pitam, pobogu, pa šta bi ja mogla da pričam? I ono kao, pa pričaju Marsu, kao. I onda kad sam videla, kad sam otvorila natalnu kartu, kad sam videla da je to konjunkcija moj čuveni Mars u Škorpiji, rekla sam, pa to je to, pričaju o tome. Tako da, eto, danas ćemo malo, kažem ja, astrologiji da hoću, ne mogu da pokrijem u tolikom obimu, zato što se moj kanal ne svodi samo na astrologiju, ima tu jako puno drugih stvari, između ostalog i drugih tehnika. Zaboravila sam totalno da radim o Dolores Cannonu, želela bi da snimim jedan jako lep video o njoj i njenoj tehnici, pošto dosta ljudi isto pitalo u više navrata. Ali eto, današnja i između ostalog taj neki svetski nivo, s obzirom da trenutno u svetu imamo dva velika žarišta koje prepisujemo Marsu, planeta Mars između ostalog, rat i ratovanje, i između ostalog ja mislim da je sutra isto tako eklipsa lunarna, bik opozicija, ta ista Škorpija dole, znači tako da nažalost sa dva otvorena žarišta, sa dva rata, nažalost gledamo u treći, to tako nekako ide. I opet kažem da to je zadužena planeta Mars. S obzirom da je moj Mars u Škorpiji i da je tu negde jako blizu mog stepena, 13. stepen Škorpije, onda rekao je, ajde, to je odlično. Isto tako hoću da kažem da prvih 5 ljudi koji se jave, mogu da, prvih 5 koji se jave bilo gde na bilo koju mrežu, uključuje Facebook, Instagram, ne znam, Telegram, gde god, dobit ćete, ako hoćete, analizu vašeg Marsa, gde god se on nalazi i sve što je vezano za njega ili šta god. Tako da, eto, ako vas to zanima, ako ne znate recimo gde je u natalu,
ili ako vas zanima bilo šta vezano za poziciju vašeg Marsa, izvolite, javite se, tu radit ćemo neki tako okvirni profil, kažem, treba mnogo detaljnije, mnogo više i mnogo, kako bi rekla, posvećenije da se to radi. Ovo su samo neke onako nijanse izvučene između ostalog. Ne znam odakle da krenemo, od sedišta ovna najverovatnije, znači to proleće, ima tu dosta stvari, Persijska nova godina između ostalog, mart mesec, kada jednostavno počinje, kada počinje sve, u stvari astrološka godina počinje martom, počinje ovnom, znakom ovna, zato što su oni jednostavno pioniri. Ovnovi su pioniri, vode se kao pioniri i prodoran Mars koji je u njihovom sazveđu je odgovoran i glavni, kako bi tako rekli, za jedan proboj, za prodor u ceo, recimo, zodijak. Postavljeno je, isto tako se gleda prvo polje, prva kuća, to je self, ja, i preko puta gledamo vagu, u opoziciji svi ostali drugi koji su preko puta nas. Tako da je to jedna jako bitna osa. Mi kako se prezentujemo iz te jedne prve kuće, iz tog polja ovna, zvanično i bazično, i onda preko puta gledamo isto opoziciju, sedmo polje, odnosno polje vage. Znači već izlazimo iz sebe, jer Mars jeste i suviše ja pa ja, i izlazimo iz sebe i počinjemo da u toj osi shvatamo da ima i neko sem nas preko puta tamo negde. Tako da, šta bi još mogli da povežemo za Mars? Znači, gde god se vama nalazi u natalu, jednostavno tu je skoncentrisana vaša jačina i vaša energija. Uglavnom je vezujemo za fizičku energiju, za fizičku jačinu, uglavnom vezujemo za volju, za jednu produktivnost, za jednu upornost, red, rad, disciplinu na prvom mestu. Mars kao jedan vojnik, uvek spreman, znači istreniran i spreman. Mars kao gladijator, uglavnom ja dosta poredim to isto kada radim sa gladijatorom, zato što to jeste jedna ta sirova muška inicijalna početna energija. Opet kažem, od znaka gde se nalazi, od polja u kom se nalazi, od konjunkcija, od aspekta, zavisi sve ostalo. Mars je zadužen isto tako kao što vidimo za sve ratove, za svu borbu, gde god je to, da li je to neka između ostalog i unutrašnja borba, da li je to neka spoljašnja borba, da to izađe iz tih naših okvira i recimo ovaj rat, ova dva rata što su trenutno što se vode, znači sve to simbolici Marsa. Vezana je naravno za mušku energiju, za maskulin, za mlađe, recimo muškarce, pre nego što se on nekako u tom muškom telu gleda posle kasnije kroz sunce, kroz to jedno sazrevanje, znači gleda se na mušku mlađu energiju između ostalog. Šta bi još rekla, šta sam u stvari konkretno htjela da kažem o ovim Mars? Nisam napravila neki koncept da bi povezala. Znači, polje u kome se on nalazi, ako smo rekli iz tog nekog dualnog koncepta, da postoji dobro polje, naravno i dobra pozicija za njega, isto tako postoji i lošije. Lošije u smislu da on nama tu baš nije dobro pozicioniran, znači da nekako nema svoj pun potencijal, isto tako u zavisnosti od znaka u kome se nalazi se ili u padu ili u svojoj egzaltaciji i jačini, opet od postavke cele natalne karte, pogotovo ako se nalazi na kardinalnim tačkama, između ostalog. I uopšte, kažem, neka polja nisu dobra za njega, zato recimo otprilike samo simbolično da navedemo 12. polje da nije dobro za poziciju Marsa, prvo zato što nije njegova priroda, on isto želi da bude prepoznat, da bude poznat, da bude priznat, želi da bude, kako god okrenemo, viđen, jer on jeste taj borac. Međutim, ako se nađe u 12. polju, to njemu ne odgovara zato što je tu totalno skrivena jedna energija. Tu su isto tako
skriveni neprijatelji, tako da otprilike pozicija Marsa u 12. polju, bez obzira na znak, jednostavno nije najbolja pozicija Marsa. I još ako uzmemo poziciju sa 6. poljem, gde je između ostalog polje servisa i polje zdravlja i navika, jednostavno nekada može, kažem, da donese dosta problema, opet kažem, zavisi od znaka i zavisi od aspekta i konjunkcija, ako tu još ima nešto. Šta bi još mogla da povežem ovde? Krenula sam bez nekog koncepta, samo ono kao planeta Marska. Sve što ima veze sa nečim onako... Ups. Sruši ovo kao... Ajde, pokaži na delu. Molim te, odradi na delu kako taj Mars zna da odradi, pa sruši ovu kameru ovdje. Dobro, nećemo. Najvjerojatnije nisam trebala u crvenu boju još da pojačam. Da, između ostalog, eto, da kažem da naravno boja za Marsa je između ostalog crvena boja, narandžasta boja, i ako je on negde slabiji ili ako je trenutak takav, pojačava se naravno tim bojama. Isto tako ne mogu da ne pomenem Saturna. Ja ne znam kako vas ovaj Saturn retrogradno u Ribama tretira. Mene očajno, katastrofalno. Znači, problem koji je totalno vezan za tog Saturna, na kome ja mislim sam sve vreme radila. Najgore, kad nešto ne radite, onda vam je lako da se pomirite s nekim stvarima, kažeš, pa dobro, ajde, nisam radio na tome, pa hajde, ako se to nešto desilo drugačije od naših očekivanja. Međutim, u mom slučaju je bilo da sam ja poginula od rada. Moje srednje ime je ovde rad, ali Saturn i dalje negde ne priznaje taj moj rad i uporno me opominje da nije možda rad, možda su neke druge stvari, nije sve u radu. Tako da najvjerojatnije, kažem, ne izgleda dobro moja pozicija trenutno sa Saturnom i odlučio je da me nauči još jednu lekciju koju ja trenutno ne mogu da prepoznam. Ne znam kako vi stojite. Snimala sam Saturn u Ribama, ko da ga nisam ni snimala, ništa posebno, nešto nisam rekla tu. Dobro, još 15 minuta imamo o ovom Marsu. Ako se vama čini da sam ja počela malo se gubim na ovim snimcima, vi ste totalno u pravu. Dosta ljudi kaže, jo, pa ti pričaš bez skripte, pričaš brzo, kako ti to možeš, kao super, i eto, urekli su me. Mislim da se smijem dok još mogu, možda dođe trenutak kad više neću moći da se smijem, bar ne ovako, kako bi ja to rekla, sa punom vilicom. Mars, sve moguće operacije, hiruški zahvati i sve što ima veze sa iglama i sa presokom, jednostavno, sa penetracijom između ostalog, ima veze sa Marsom. Jer to je njegova priroda, kažem, priroda je probojna, priroda je ne znam kako da objasnim, nemam nešto mnogo u ovnu, još manje, jeste mi taj Mars, ali Mars u Škorpiji je sasvim druga pozicija. On nije toliko prodoran, on je dosta pasivno jak. Znači, Mars u Škorpiji ima neku određenu svoju jačinu, ali ne tako tu klasičnu da se prepozna. Ima katastrofalnu istrajnost, bezgraničnu istrajnost. I kažem, nekad u jednom određenom trenutku, eto, baš sam se vezala za svoj, pa za Čiću, ako ne za svoj, pogotovo sad u ovoj konjunkciji sa Merkurom u Škorpiji, sa Suncem tu i u konjunkciji sa mojim natalnim. Ne znam zašto drugo bi mogla se veže. Svo moguće oružje, znači ima simbolika zaista u nedogled. Ja nisam baš najbolja, baš sam skoro s nekim pričala, nisam baš najbolja za ovaj vid priče. Više sam neko ko uđe u tu natalnu kartu zbog baš te pozicije, kažem, dosta Škorpije tu, iz koje najvjerojatnije to i radim. Tako da, opet kažem, crvena boja, narandžasta boja, šta sam još zaboravila, što sam htjela da kažem, svi mogući hiruški zahvati, igle, sečiva svih mogućih oblika
i onda se radi ono što se radi, recimo ako Mars treba i može da se pojača ili obrnuto ako, jer svaka ta planeta u svojoj simbolici tu gde se nalazi, da li je to u tom vašem polju gde god da jeste sa aspektima, sa konjunkcijama, ona tu je skoncentrisana frekvencija svoja. Znači Mars je Mars kako god da ga okrenete i u najviše znaku koji ne odgovara ili ne znam u bilo kom drugom znaku, ako nije recimo u ovnom svom sedištu, on i dalje ima tu svoju, znači nikada ne može da izgubi tu svoju frekvenciju koju ima. Sad opet kažem, negde nije dobro postavljen i onda on i dalje radi to što treba da radi, ali možda radi kroz neku pasivnu agresiju, ako je recimo u sazveđu Raka, on tu nikako se ne nalazi, niti se osjeća, ako tako možemo da kažemo za planetu, dobro. Tako da onda je tu u pitanju neka potisnuta agresija, između ostalog, moguća i između ostalog isto tako prema ženama, da je bio ranije problem sa majkom, da u jedno isto vreme je velika poveznica sa majkom i onda da je kontraefekat da se mrzi ta poveznica pasivno, agresivno i onda je tu taj konflikt da se uporedo i voli i mrzi, znači jedna pasivna potisnuta mržnja, a opet taj Mars, kažem, dosta zavisi od te ženske energije. Pogotovo ako ženska energija tom Marsu oduzme njegovu jačinu, znači da majka jeste zaista bila, ili bilo koja žena koja je zadužena bila za rad sa tim Marsem u tim ranom periodu adolescencije, između ostalog i to turbulentno doba je isto tako vezano za Mars. Ima jako puno stvari koje su vezane za Marsa. Ne znam šta bi još mogla, moram da imam ispred sebe nešto u ovom trenutku da bi videla, da bi mogla da povežem. Kažem, zaista je bitno polje, bitan je aspekt, možda bi sam trebala da izvučem neku kartu pa da uzem to za primer, sem što vrtim ovu svoju između ostalog. I da kažem još jednom, stavite like ako se ovo sve dopada. Prvih 5 ljudi koji se javi na ovu temu dobit će, kako bi rekla, ne ukažem čitanje, jer to nije čitanje, ali dobit će, ako želi naravno, vezano nešto, ako ne znate da vam je Mars, otvorit ćemo kartu, vidjet ćemo koje aspekte pravi, kako je postavljen u vašoj karti i tako dalje. Za muškarce, opet kažem, kada dobiju loše, nazovimo, postavljenog Marsa, to nikako ne radi, ili obrnuto za žene koje dobiju jakog Marsa isto ne radi, ali pošto sve ima svoje pravo značenje u trenutku, mi smo to birali sa jednog i karmičkog nivoa i duhovnog i tako dalje. Ja lično u jednom trenutku nisam volila ovog, mislim, ako se ja pitam, ako to može tako da se kaže, da nisam volila poziciju svog Marsa u Škorpiji, zato što je to prejaka jedna pozicija i ljudi uglavnom ne mogu da izađu sa mnom na kraj i pogotovo muškarci osete tu jačinu, pogotovo ako je njihov Mars negde u padu, jednostavno se osjećaju ugroženi tim mojim Marsem, a ja tu ne mogu ništa da pomognem, to je deo moje prirode. A onda kasnije sam shvatila da sam ja morala da dobijem tog Marsa, jer da njega opet nije bilo i ostale postave. Jednostavno, on mi je dosta pomogao da izdržim trenutke koji se ne daju izdržati, trenutke koji, ne znam koju reč da postavim, jedne abnormalne, nenormalne trenutke jačine, gde mi je zaista trebala sva jačina ovog sveta. I onda, kada je to malo prošlo vremena i kada sam sve, kako bi rekla, u jednom trenutku zaista otvorila svoju natalnu kartu i videla da svaka ta planeta je savršeno postavljena tamo zaista gde jeste, koliko god se mi žalili na nekog Saturna ili možda jakog Marsa ili šta god, onda kada vratim film unazad vidim da ipak na kraju da nije bilo tog Saturna, ko zna gde bi ja bila i šta bi ja bila danas i koliko bi bila u stanju da promašim neke stvari, između ostalog. Ne znam što sam radila s kamerom da se sad vidi više tamo. Da se vidi tamo onaj mesec koji žele da se vidi, ekliptični sutra u biku. Dobro.
Šta bi još mogla da dodam? Tako da, jednostavno taj Mars je dosta izvukao neke situacije, neke stvari koje su prosto bile nemoguće, kao na filmu Terminator. Jednostavno, zahvaljujući njemu i ta pasivna upornost između ostalog, zato što to jeste jedan psihološki hirurg između ostalog, taj Mars u Škorpiji uzima tu poziciju, znači jedna dubinska analiza, psihoanaliza profila i tako dalje, detektivski mind zajedno sa Merkurom. Šta bi još mogla da dodam? Da, ta jedna upornost ljudi, recimo, koji su rođeni u znaku Ovna, zajedno sa Marsom, eto isto u simbolici, to je isto Mars kad je u svom sedištu u Ovnu, jednostavno to je apsolut jačine. Znači, to je nešto što ne može da se zaustavi, to je nešto što je toliko, kako bi rekli u našem narodu, tvrdoglavo, najverovatnije i jednostavno to je jačina sama po sebi, koja ne može da se zaustavi. Čak i ljudi koji to imaju ili, kako bi rekla, određene pozicije, to jako dobro znaju. Možda nisu svesni, ali, kažem, dobrim delom znaju i vide da za razliku od drugih ljudi imaju tekako tu jednu određenu jačinu. Sad više to nije live, pa da neko ovde sad ne pita neko pitanje, jer ja sam kao šta dalje da pričam o ovome, a da ne ulazim u neke detalje i u stvarno neku dublju i detaljnu analizu. Nažalost, rekli smo sa tim muškim principom, da li Sunca, da li Marsa, muškarci danas nisu i nemaju taj koncept gladijatora, odnosno muškarca vojnika između ostalog. Sve je manje toga, više iz solarnog dela, zato što izlazimo iz te solarne postavke, a opet i Mars iz drugog dela, jednostavno menja se dosta toga. Eto, možda ovaj video će biti kratak, ovako kakav jeste, ne znam šta bi još mogla da dodam, najvjerojatnije ovako okvirno, bez veze. Zaista ne znam šta bi mogla da dodam. Eto, ako vam se sve ovo dopalo, stavite like. Mogla bi sad u stvari da uradim video da najavim radionicu za odvikavanje od pušenja ko je zainteresovan. Eto, to ću sad da uradim. Hvala svima puno i vidimo se u nekom sledećem videu. I naravno, rekla sam 5 ljudi prvi koji se javi, ako vas zanima pozicija Marsa, koje aspekte pravi i gde je ta vaša jačina u natalnoj karti između ostalog. Uglavnom ta fizička i upornost i gde ste vi dosta posvećeni, javite se, uradit ćemo, ne mogu kažem analizu, uradit ćemo neku postavku, eto, tako blago rečeno.